Če da li je glumica ili pevačica, šta je se dopada? Draga moja, šta ti misliš šta bi ja radio s ovom peglom? Pa nemoj da je jedeš. Ne, ne bih, nego bi peglao kore za gibanicu možda sa njom. Imali smo gibančicu nedavno u Šarenici. E, da, to su one kao tortilje izgledaju. Tako je, a ovo je najbolja gibanica. Miodraže, dođite. Dobar dan. Znamo kad ste vi tu da su uvek recepti provereni, stari i dobri i da tako čuvamo tradiciju. Tako je. Dobro nam došli. Idemo na festival. I evo da vam čestita veliki jubilej ekipa Šarenica. A vi kažete našim gledaocima koji rođendan slavimo? Slavimo 10. rođendan. Tačno na ovaj datum 25. februara 2014. pokrenuli smo sajt Recepti Kuvar online i od tada svake godine biramo najbolji tradicionalni recept. Ove godine izbor je pao na gibanicu. Dr. Biljana Đorđević, arheolog iz Narodnog muzeja, jedna iz naše ekipe i predsednik žirija ove godine dala je predlog, naravno usvojen u sekundi. Koliko gibanica je stiglo, odnosno koliko recepata? Nisam tačno, prebrojao 40-50 je bilo. Pa dobro, dosta je to. Svi su različiti i žiri je imao težak zadatak. Razlikuju se recepti za gibanicu? Da. Pa to je nevjerovatno meni. Pa to je... Mislim, znam da mogu dinjansa budu, ali... Znate kako, gibanica pa gibanica. Diverzitet se meni jako sviđa. To je inače razlog za velike polemike na internetu. Da. I o bureku i o svemu i tako dalje. Tako je. A mene to baš onako fascinira zato što po starim knjigama svaka kuća je imala svoju varijantu nekog recepta. I u pravu ste da vam kažem, izvinite što da prekidam, kad vidim ove različite vrste gibanice, onda vidim da ste u pravu stvari. Jedino što je zajedničko da su sve ukusne, sigurno. Da, potpuno, da. Ko je pobedio ove godine? Snežana Knežević, nažalost ona... Pozdravljamo je, opravdano danas nismo. Tako je, veliki pozdrav, učesnice ostale, finala su bile Verica Poznanović, Snežana Gunjerović, pomenuta Snežana Knežević, Milica Živković i Vesna Pavlović, da ih pomenemo sve. I sve gibanice su dobre. Sve gibanice su dobre. Probali smo, evo, ja lično napravio ovu danas, pošto Snežana... A i vi znate? Dobro. Snežana je pobedila, a ove ostale sve su dobile drugo mesto. Drugo mesto. Dakle, to nam je pravilo jedno koje je kolega iz žirija, Dragan Đorđević, uveo, meni se jako sviđa i svi su srećni i zadovoljni, dobiju diplome, dobiju neki sitan poklončić. A za vas, evo, jedan skroman... Ja ću uzeti gibanicu, to dajte Ani. Jedna skroma zahvalica za 10 godina. Hvala, Anica. Hvala vam puno na... Hvala. Moj drug. Hvala. Hvala vama. Pomenuli ste malo čas stare recepte. Imamo toliko vremena da kažemo da je u pripremi i drugo izdanje knjige o kojoj smo također pričali, koja čuva opet tradicionalne recepte. Tako, primjerak je tu. Ostalo je još par komada za prijatelje, što kažu, a... 1000 komada prvog izdanja je prodato, sad radimo drugo, vidjet ćemo da li ćemo nešto dopunjavati ili ne. Ono što hoću da se vratim na trenutak na gibanicu, molim vas. Imali ste to takmičenje i tako dalje. Ko je najbolje, s kog kraja Srbije? To je sad najveće pitanje, da svi mi rekli naša je najbolja i kakve su razlike? Vidim ovdje vašu ovu gibanicu od 3 metra sprat, ova do nje je pola metra sprat i tako dalje. Pa, ovo je centralna Srbija. Centralna Srbija, znači odakle su gospođa Snežana? Jer, da, tako je. Jer istočna i južna Srbija više prave banicu koja je po meni neka modifikacija, a sad će svi da skoče na mene, to nije modifikacija, da je to, jel? Dobro, svako od nas ima pravo mišljenje. Znači, nekakve terminologije su pitaje od ovih kupljenih kora. Gibanica bi trebalo, ali nažalost ja nemam takve kore, znači one se prave, razvijaju se, nemasno se razvijaju i onda se na Saču ili na Smederevcu malo zapeku. Ima jedna dama u Ražnju, dan danas pravi to, te domaće kore šalje po celoj Srbiji. A ova tanka je, znači, isto od kupovnih, samo se uvija. Znači, ne pravi se ovako kao neka gužvara, nego se uvija, tako da ima milion kombinacija. Birali smo najbolji burek u Šarenici, najbolje vanilice, sad imamo gibanicu. Najbolji slavski kolač. Tako je, slavski kolač. Pitaćemo i vas, pa ćemo da izaberemo nešto interesantno za sljedeću godinu. Mi bar imamo s kim da se posavetujemo, toliko domaćina u celu Srbiji. Nisam mislila na tebe. Nije, ja sam, da kažem, šnenohle, najbolje zovite mene da dođem. Mada to nije to baš od testa, ali eto. Nedle se dobro izazov. Nedle se dobro izazov. Sreće rođendan još jednom. Pozdrav za ceo tim. Vidimo se na nekom narednom festivalu i izboru. Za neko divno, jel? Hvala lepo što jedno. Hvala puno. Prema tome, na ovom takmičenju centralna Srbija pobedila sa gibanicom, ali kod nas u Šarenici Novi Pazar pobeđuje sa kulturno-umetničkim društvom.